Šta je htio da kažeš? Pa ovo je jedan u nizu videoklipova koji ćemo okačiti. Poenta je zabeležiti druženje, lepe momente, video snimke. Ona si svoj dron. Šta je to, FPV dron neki, a? Koliko može da ide? Koliko može da razvije? Znači, hoćemo da pokažemo onim momcima koji imaju minija kako se u stvari leti sa ovim dronom i koliko je to u stvari zabavnije. Šta je to dron? To je prva stvar. To je filozofija života. To je već neko retoričko pitanje. Dron je nastalo tamo u Jum Kupurskom gradu. Bajkeru stavim. Evo jedan prvi motovlog od nas dvojice iskusnih bajkera. Dobro, ajde, on je iskusan, ja nemam pojma. Bitno je voziti svoju vožnju, ali to je sve ok. Sinhronizacija. Idemo. Prođi pravo da te snimi kako voziš, ne upropasti mi kadar u pisu. Ajmo lagano. Gdje idemo? Pa na autoput malo ga cepimo, onda idemo dole i tako. Neće još skoro ovaj samo.
istrčiš ovdje. Dobro. Spreman? Da. Idi sad malo do onih momaka. Idi još. Daj mu panč. Čekaj još malo da nije ide.